Borba protiv korupcije je važno pitanje. U tome ova vlada ima podršku svih činilaca društva, ističe Aleksandra Jerkov. Međutim, neki aspekti tih hapšenja pobuđuju sumnju da li je u pitanju sistemska borba protiv korupcije. I dalje ostavlja gorak utisak ustima to što se sva ta hapšenja nedeljama najavljuju u medijima, što postoji svojevrsna licitacija ko će naredni biti uhapšen, što zapravo šalje poruku da baš nije sistemska ta borba protiv korupcije, i ja se nadam da će sva ta hapšenja imati sudski epilog, da se neće desiti. U vreme Koštunice je bilo velikih hapšenja koja nisu dobila nikakav epilog, nego su bila marketinški potezi koji su služili tome da neko sebi poveća rejting. Aleksandru Jerkov čudi što su svi oni koji su do sada uhapšeni zapravo politički sukobljeni sa Srpskom naprednom strankom. Ona navodi primere u kojima bi trebalo istražiti da li su u korupciju umešani i ljudi bliski novoj vlasti. Maja Gojković je žena za koju se vezuje jedna od afera koju Evropski parlament svrsta u pet najvećih afera u Srbiji u prethodnim godinama. To je privatizacija ATP Vojvodina. To je inače problem koji novosađanima visi nad glavom. 100 miliona evra se traži odštete i tako dalje. Mene, recimo, izuzetno interesuje šta će sa tim slučajem biti. I evo divne prilike Vučiću da pokaže da nije i politički inspirisana njegova borba protiv korupcije. Korupcije, kako navodi Aleksandra Jerkov, bilo i prilikom upodobljavanja vlasti u Novom Sadu, kada su se na sve moguće načine vrbovali poslanici da se priklone novoj većini.